glavni problem na kom insistirate u proteklom periodu je da nije bilo zapravo stvarne saradnje između nekadašnjeg ministarstva za dijasporu, sada planira da to bude kancelarija za dijasporu. Da li možete da objasnite u čemu su te kritike zasnovane i šta bi trebalo raditi da saradnja bude bolja? Kao prvo, generalno to je bila sama loša ideja da se formira ministarstvo za dijasporu. Najuspešnije dijaspore nemaju ministarstvo za dijasporu. Nema ni Izrael, nema Hrvatska, dakle, uglavnom se ide na to da lideri dijaspore kroz svoje kongrese direktno komuniciraju na najvišem nivou sa predsjednikom države, premijerom, ministrima. Problem sa ministarstvom dijaspore, posebno kada ga dobije mala stranka kao što je bio SPO, oni jednostavno monopolišu na osnovu svojih 4 poslanika i kažu ne, ništa u vezi dijaspore ne sme van nas. Mi odemo u ministarstvo prosvete u vezi otvaranja srpskih gimnazija u Nemačkoj, oni kažu, a ne, mi ne smemo, to je SPO. To je ministarstvo dijaspore. Tako da, to je bio problem. Zato smo mi tražili, zahvalni smo da je oboren nivo na kancelariju, a nadamo se da će sada ipak u toj kancelariji biti i predstavnika povratnika iz dijaspore i dijaspore. Mi nudimo naše kadrove besplatno da rade, tako da ne mora da bude 4 godine, to je godinu dana. Tako da želimo da jednostavno ta kancelarija bude mesto susretanja i na licu mesta poznavaoca stvari. I iz matice i iz dijaspore. Kažete da ste spremili, odnosno da biste podržali neke projekte kao što je povratak penzionera nazad u Srbiju. Da li možete da pojasnite koji su to projekti, koje bi oni mesto, naravno sve gledamo kroz novac u sutrašnjem budžetu zauzimali? Znači, kao uvijek u istoriji, dijaspora je najviše reagovala kad je matici najteže. A zašto? Pa, ja sam poreklom iz Semberije, dakle, nas je uvek matica ispasavala. Dakle, nije to samo stvar da dijaspora treba bude galantna, nego nacija koja je doživjela takve teške trenutke kao što je jevrejska ili srpska, ona mora da čuva svoju maticu po svaku cenu, u krajnjoj liniji i za te svrhe. U ovom trenutcima je velike krize malih zemalja. Mi imamo nekoliko projekata koji mogu brzo doneti devizne prihode i da smanje potrebu za nekim skupim kamatama. Prvo, sada 100.000 godišnje penzionera naših odlazi u penziju. Svaki 100.000 donosi $1 milijardu ovde. I oni su vrlo spremni da se vrate. Tu sad treba malih podešavanja vezano za njihovo zdravstveno osiguranje, ovde lečenje. Evo, upravo smo imali razgovor sada prekjuče sa ministarkom zdravlja. Ona je vrlo raspoložena da posebno se time pozabavi Ministarstvo za penzije. Razgovarao sam sa ministrom spoljnih poslova, on je vrlo iskusan u tome da se formira tih ugovora više, da se omogući povratak naših ljudi ovde. Oni su uglavnom sazidali ovde kuće i oni su spremni da se vrate, ali to bi ujedno održao dijaspore, bi onda dolaze njihovi unučići ovde, njihova deca, tako da je to jedan važan korak. Drugi važan korak je, mi sada upravo formiramo preko naših senatora dijaspore, formiramo ekonomsko-trgovačke opštine po svetu. To se nekad zvalo trgovačke srpske čaršije u Beču, Budimpešti i tako dalje. Dakle, poput Turaka, Grka. Dakle, videli smo da, evo, za zadnjih 10 godina su Turci uspeli da bukvalno zadominiraju tim malim radnjama, bakalnicama, gde prodaju svoje voće, povrće, svoju robu. Taj keš ulažu, grade hotele, zato je važna ova kancelarija za brze odgovore, a zatim otvaraju agencije kao i kod nas, šalju turiste tamo, tako da je ta jedna fina saradnja turske dijaspore i kineske njima jako doprinela fantastičnoj ekspanziji. Mi to možemo opet, u osnovom srpska dijaspora bi bila trgovačka i najbogatija na Balkanu, na tome zašto ne bi opet ostvarili. Dobro, to je sve otprilike što bih ja hteo, jer ovo je kratka forma, dnevnička forma je kratka forma priloga, ali bih voleo da posle možemo da ugasimo da ne smijemo to.